Pozdrav svima, u ovom videu radimo primjenu linearnih jednačina. Prvi zadatak, grupa učenika želi da kupi rođendanski poklon drugu iz odjeljenja. Ako svako da po 4 evra, nedostaje im 5,5 evra, a ako svako da po 4,5 evra, ostaje im 3,5 evra. Koliko je učenika u ovoj grupi i kolika je cena poklona? Dakle, imamo tekstualni zadatak i treba da postavimo jednačinu. Ajmo sad postupno da čitamo. Dakle, grupa učenika želi da kupi rođendanski poklon drugu iz odeljenja, a ako svako da po 4 evra, dakle, ono što je nepoznato jeste koliko je učenika u stvari u toj grupi i to ćemo obeležiti sa x. Ako svako da po 4 evra, dakle imat ćemo 4 puta x. I u tom slučaju im nedostaje 5,5 evra. Dakle, plus 5,5 evra nam treba do ukupne cene. Ako svako da po 4,5 evra, ostaje im 3,5 evra. Dakle, imat ćemo znak jednako, jer imamo neku drugu jednakost. Dakle, ako svako da po 4,5 evra, 4,5 puta x, ostaje im 3,5. Dakle, ovdje ćemo imati minus 3,5 da bismo došli do te cene poklona. Dakle, i sa leve i sa desne strane ćemo u stvari imati ukupnu cenu tog poklona. Dakle, samo što ovdje imamo ukoliko svako da po 4 evra, a ovdje imamo ukoliko svako da po 4,5 evra. X nam je u stvari broj učenika. Ajmo da rešimo ovu jednačinu i tako ćemo naći broj učenika. Dakle, poznate na jednu i nepoznate na drugu stranu. Pa imat ćemo 4 puta x minus 4,5 puta x. Da je jednako, ovdje nam je ostalo minus 3,5 i kad prebacimo ovo 5,5, bit će minus 5,5. 4 minus 4,5 je 0,5, odnosno minus 0,5x je jednako. Minus 3,5 minus 5,5, dakle bit će minus, samo što ćemo ovo sad sabrati. Dakle, 3, 5 je 8 i 0,5 je 0,5 je 1, pa je to u stvari minus 9. I odavde će x biti jednako. Dakle, ovom 0,5 je u stvari jedna polovina, pa ćemo imati u stvari 9 puta 2, odnosno imat ćemo da je x jednako 18. Dakle, broj učenika je 18. Ostaje nam da odredimo i cenu. Dakle, uzmemo bilo koji deo, levi ili desni, ove jednačine koje smo postavili. Recimo, uzmemo i prvi deo, dakle 4 puta x plus 5,5, pa ćemo imati 4 puta 18 plus 5,5. 4 puta 18, 4 puta 8 je 32, pa će to biti 72 plus 5,5 i to je ukupno 77,5 evra. Dakle, ovo je ukupna cena poklona. Idemo na drugi zadatak koji kaže: u fabrici je zaposleno 7.500 ljudi. Tehničar je 4 puta više od inženjera, a 5 puta manje od ostalih radnika. Koliko je inženjera, a koliko tehničara u ovoj fabrici? Dakle, ono što možemo da zaključimo iz teksta jeste da su tehničari ovdje izrazeni, dakle, i preko inženjera i preko ostalih radnika. Tako da, najbolje da tehničari u stvari obeležimo sa x. Dakle, njih ćemo obeležiti sa x. I sad imamo inženjere. Kaže, tehničar je 4 puta više od inženjera. Što znači da je u stvari inženjera 4 puta manje, pa će to biti x kroz 4.
I imamo da je tehničara, dakle u drugom delu ove rečenice, piše 5 puta manje od ostalih radnika. Pa ćemo imati da su ostali radnik, dakle jednako, pošto je 5 puta manje od ostalih radnika, dakle oni su 5 puta više, pa će biti 5 puta x. Dakle, sve izražavamo preko ovih tehničara, pošto nam je tako data u zadatku, zato smo i njih obeležili sa x. I sad imamo da je, dakle, t plus i plus or, odnosno tehničari plus inženjeri plus ostali radnici, sve ukupno je 7.500, odnosno imat ćemo da je x plus x četvrtina plus 5x jednako 7.500. Sad samo rešimo i naći ćemo koji je broj tehničara. Dakle, s obzirom da imam razlomak, ja ću celu jednačinu pomnožiti sa 4. Pa ću imati 4 puta x plus, ovde se 4 i 4 sad skrati, postaje samo x, 5 puta 4. Dakle, to je 20, pa ćemo ovde imati 20x je jednako. I ostaje nam 7,5 puta 4, 7,5 puta 2 je 15 i 15 to je 30.000. Sad saberemo ove x-eve, 4 plus x to je 5x i plus 20 to će biti 25x je jednako 30.000. I odavde imamo da je x jednako 30.000 pa podeljeno sa 25. X će biti jednako, ovo će biti 1200. Dakle, mi smo dobili da je x jednako 1200, a to je broj tehničara, tako da smo prvi jedan deo zadatka uradili. Traži se i broj inženjera, dakle, rekli smo da su inženjeri u stvari x kroz 4, pa ćemo imati 1200 kroz 4. I ovo je u stvari, dakle, 12 kroz 4 je 3 i dodamo dve nule, pa će biti 300 inženjera. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!